Ovdje imam 300 ml tople vode i jednu kašičicu suvog kvasca razmutit ću u toploj vodi. Kvasac sam razmutila, ostavit ću ga sa strane, a sada ću smešati suve sastojke. Treba mi 230 g integralnog brašna, zatim 60 g mlevenog lanenog semena, 50 g suncokreta, 50 g semena bundeve i 50 g susama. I dodat ću soli, jednu kašičicu, vi posolite po svom ukusu. Sada dodajem razmućen suvi kvasac i sipam preko suvih sastojaka. I sada ću sve promešati i sjediniti. Evo ovako treba da izgleda smesa i sada ću je prekriti sa folijom, činiju i ostaviti sat vremena na toplom da se malo aktivira kvasac. I evo nakon sat vremena stajanja kako izgleda testo. Sad ću skinuti ovu foliju i premesit ću. Vidite kako je fino nadošlo i samo ću ga ovako malo premesiti. Sada će mi trebati tegle. Koristim tegle sa širim otvorom da može hleb lakše da izađe. Ove gumice ćemo skinuti, sada nam ne trebaju. Zatim ću svaku teglu premazati sa uljem, dno i sa strane. Sada ćemo napuniti premazane tegle. Kod mene je jedna veća, jedna manja, nema veze, u svakom slučaju punimo ovu veću do pola. Kada stavite testo, uvek malo pritisnite da se lepo sabije i da izađe vazduh. Evo pogledajte dokle sam napunila tegle, do polovine, zato što će i stajati još 20 minuta i malo će narasti. Sada ću i obrisati, gde smo ovo isprljali, da to sve lepo bude čisto. Dobro obrišite i vrh, da može da nalegne poklopac lepo. I ostavit ću ih sada ovako da stoje 20 minuta, taman dotle ću da uključim rernu da se zagreva na 200 stepeni. I evo nakon 20 minuta stajanja, rerna se ugrela i sada ću samo malo odozgo premazati hleb sa uljem. I sada ću ovako tegle staviti na hladnu rešetku i to nosimo u zagrejanu rernu i sad ih nosimo na pečenje da se peku 45 minuta. I evo nakon 45 minuta hleb je ispečen. Ovako imajte ove zaštitne rukavice jer su tegle veoma vrele. Ove dihtung gume za tegle držala sam u vreloj vodi da se dezinfikuju i sad ćemo postaviti na zatvarače. Pomozite se sa krpom jer je tegla izuzetno vruća. Evo ovako. I tako ćemo odraditi i drugu. I tegle ću sada zatvoriti i ostaviti ovako da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite ih na tamno i hladno mesto i može vam trajati do godinu dana. Teglu ću okrenuti na drugu stranu. Prekrijete sa krpom i ostavite da se hlade. Tegle su se malo prohladile i ja ću sad otvoriti jednu teglu pa da vidimo kako hleb izgleda. I sad ćemo ga izvaditi. Vidite kako lako izlazi
i polako izvučemo. I evo pogledajte kako izgleda hleb, kako ima fantastičnu teksturu, kako je fino mekan, izuzetno je ukusan i mirisan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!